Dobro veče. Negde oko 10 sati već, vi se spremate? Pa čekamo vlasnika ovih konja koji nam je nešto pomagao, tu smo danas sadili. Ja sam dobio informaciju da je požar bio tu negde u blizini. Evo ga i dečko, dođi dečko i ti. Evo on više zna. Video je, pa danas smo bili zajedno pa smo se... Požar je bio tu. Snimam, radim odmah, naravno. Ja sam iz Pirota zato došao. A kad je bilo to? Paunović, novine. Ja sam narodni novinar. Požar, da. Pa bio je požar, da. Da, gde? Gledajte mene, nemojte njega. Šalim se. Bio je ovde između, znači na jednoj livadi, pretpostavljam, između Osmakovi i Braniste. Jedno 3 kilometra od ovde. A ja sam tu bio. Veliki požar bio. Znači, pa kad je počeo? Ne znam, kad je počeo, kad je bio, znači kad je baš gorelo dobro. Koliko je to bilo, kad? Pa kad je sati, koliko sati bilo? Pa danas oko 1:30. Oko 1:30, pretpostavljam da je... Da je neko genijalno zapalio... Ja sam bio kod nje, ovdje sam na djecu. Travu na... A šta je gorelo? Suše, velika, znači izgoreće što, ono, nego ljudi ne vode računa što pale, ono, i onda... Da, neka je njiva paljena, garant. Znači, neko je teo travu... A gorelo nešto što... I to je između ova dva sela, između Osmakovi i Vraništa, vetar je duvao na tamo prema Pirotu i... Vatra je, znači, otišla na brda u sat vremena, znači, je zahvatila ove dalekovode gore i prema Ragode, šta je tamo, Ragodeš, Cerovo, Temska, na tamo je otišlo, uhvatilo brdo, pojavili su otrgašći. Pa kažu, pa zovek navodno bio ugrož. Pa, odavde se baš ne vidi sad tačno, i mi imamo tamo imanja i misli smo da idemo da obilazimo, nemam pojma sad. Ali smo videli brzo i policiju i vatrogasce. A odakle se priđe? Gde su vatrogasci bili? Bili su naravno... Pa bili su, nisu konsultovali distribuciju oko tih puteva kako do daleko voda, kako da odu gore, pa se vrteli tamo vamo, ali su ugasili. Evo sad je požar stisao tako da... A odakle, ja sam dobio snimak, čovjek je odavde negdje snimio da vidio se požar. Pa bio je veliki požar. Je se vidjelo odavde? Jeste. Odavde se vidjelo? Ja sam zaustavio kola, znači, da bacim pogled, izašao sam iz kola, gore se čula motorna testera, znači, trčenje požara. Pa vatrogasci su... Pa moguće da su sekli da naprave tampon. Pa jeste. Pa moguće, znači... Pa koliko je trajalo to gašenje? Pa evo sad su gasilo, pre neki pola sata je stala vatra. Sad, da. Bili su vatrogasci... Imali su neki sistem, dobar sistem, znaš, u gasilu. Ko je bio još? Pola vatra. Pa su napravili dve manje vatre da bi gasili sporadično. Znaš, baš se vidjelo odavde da su prvo centralni deo gasili, pa su dobili dve manje vatre gore i dole. Zapravo ovo što je išlo prema Orli ovamo, a tamo prema, ne znam, Temskoj, sad ne mogu tačno se orijentišem, ali sve je ugašeno. Da dodirne, odlično hladno ti, da dodirne autoput. Pa zavisi sad na autoputu s ove strane, ovo je išlo na tamo. A to je na suprotnoj strani, ja ne mogu se orijentiš. Prema Temsku je išlo požar, tamo Cerovo. Pa li ima neke štete, šta je moglo gori tamo? Po borove šume, hrastove šume, nisko rastinje, livade, njive.